vas je više kritikovala vlast nego opozicija. Evo konkretno gospodin Medojević u jednom danu vam iznio 11 zamjerki. Osnovna je bila zaduženje. Tvrdi da je bilo iza kulisa. Ajde. Konkretno vas je optužio, vas je ministar, za proviziju. Kako ste vi tu reagovali? Ste li nešto preduzeli? Pa vidite, ja ću sad vam kažem za tu proviziju. Crna Gora izgleda navikla na proviziju. I sada je nelogično da dođe neko... Gospodin Medović je navikao na proviziju. Ja pričam gospodina Medovića. Ne, gospodina Medovića ne znam, ne želim da komentarišam, ali mislim da je bila... On vas podržava, ja zato vas pitam, on je vaša podrška. Pa da zaboravimo ko je rekao, nego ja pričam principijalno. Izgleda da je bio stav u Crnoj Gori... Ali on je jedan od lidera, gospodine, on je jedan od lidera DF-a. Krupna je izjava. Da li ste nešto preduzeli? Pa ja mislim da je gospodin Spajić pokrenuo krivičnu prijavu protiv gospodina Medovića. Jer ovo je krupna izjava. Jer se to direktno odnosilo na njega. Ja vam garantujem da niko nije mogao jednog jedinog centra da uzme. Možemo da se vratimo na ovu tajnost. To je jedna moja nesmotrena... Možemo, ali idete sa tema koje su aktuelne. Ne, ne, pa to je jedna moja nesmotrena izjava koja je u tom trenutku pogrešno protumačena. O čemu se radi? Zašto to nije malo transparentnije urađeno? Ja, dozvolite da kažem. Pa zbog toga što kada izlazite na berzu, ne možete to da unaprijed objavite. To je razlog zašto sam ja rekao da je to bilo tako. Sve ostalo, postoji dokumentacija, postoji uvid javnosti i ja sad moram radi javnosti da kažem sledeće. U tim, nije to se desilo u tom sekundu, nema toga ko može pripremi izlazak na berzu za jedan sekund. Taj ne postoji. Iako je gospodin Spajić možda jedan od najvećih stručnjaka za berzansko poslovanje, jer je radio... Ali gospodin Medović to ne tvrdi. Pa dobro, gospodin Medović sve zna, pa neka bude tako.